Уважаемые граждане России, дорогие ветераны, товарищи солдаты и матросы, сержанты и старшины, мичманы и прапорщики, товарищи офицеры, генералы и адмиралы, бойцы, командиры, фронтовики, герои специальной военной операции. Поздравляю вас с Днем Победы, с нашим самым главным, подлинно народным, священным праздником. Мы чествуем наших отцов и дедов, прадедов. Они защитили родную землю и сокрушили нацизм. Освободили народы Европы, достигли вершины ратной и трудовой доблести. Сегодня мы видим, как правду о Второй мировой войне пытаются исказить. Она мешает тем, кто привык строить свою, по сути, колониальную политику на лицемерии и лжи. Они сносят мемориалы истинным борцам с нацизмом, ставят на пьедесталы предателей и пособников Гитлера, перечеркивают память о героизме и благородстве солдат-освободителей, о той великой жертве, которую они принесли во имя жизни. Реваншизм, издевательство над историей, стремление оправдать нынешних последователей нацистов – это часть общей политики западных элит по разжиганию все новых региональных конфликтов, межнациональной и межрелигиозной вражды, по сдерживанию суверенных, независимых центров мирового развития. Мы отвергаем претензии любого государства или альянса на исключительность. Знаем, к чему ведет непомерность таких амбиций. Россия будет делать все, чтобы не допустить глобального столкновения. Но в то же время никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности. На Западе хотели бы забыть уроки Второй мировой войны. А мы помним, что судьба человечества решалась в грандиозных битвах под Москвой и Ленинградом, Ржевом, Сталинградом, Курском и Харьковом, под Минском, Смоленском и Киевом. В тяжелых, кровопролитных боях от Мурманска до Кавказа и Крыма. Три первых долгих, труднейших года Великой Отечественной войны Советский Союз, все республики бывшего Советского Союза практически один на один сражались с нацистами. Тогда как на военную мощь вермахта работала практически вся Европа. При этом подчеркну, Россия никогда не принижала значения Второго фронта и помощи союзников. Мы чтим отвагу всех воинов антигитлеровской коалиции, участников сопротивления, подпольщиков, партизан, мужество народа Китая, сражавшегося за свою независимость против агрессии и милитаристской Японии. И всегда будем помнить, никогда не забудем нашу общую борьбу и вдохновляющие традиции союзничества. Дорогие друзья, Россия сейчас переживает сложный, рубежный период. Судьба Родины, ее будущее зависит от каждого из нас. Сегодня, в День Победы, мы осознаем это еще более остро и отчетливо. И неизменно равняемся на поколение победителей. Отважно, благородно, мудро. На его умение беречь дружбу и стойко переносить невзгоды. Всегда быть уверенными в себе и в своей стране. Искренне и беззаветно любить Родину. Мы отмечаем День Победы в условиях проведения специальной военной операции. Все ее участники, те, кто на передовой, на линии боевого соприкосновения, это наши герои. Мы преклоняемся перед вашей стойкостью и самопожертвованием, самоотверженностью. С вами вся Россия. В вас верят, переживают за вас и наши ветераны. И духовная сопричастность вашим судьбам и подвигам нерушимо связывает
поколения героев Отечества. Сегодня мы склоняем голову перед светлой памятью всех, чью жизнь отняла Великая Отечественная война. Перед памятью сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, прадедов, мужей, жен, братьев, сестер, родных, друзей. Склоняем головы перед ушедшими от нас ветеранами Великой Отечественной войны. Перед памятью мирных жителей, погибших от варварских обстрелов и терактов неонацистов. Перед нашими боевыми товарищами, павшими в борьбе с неонацизмом, в праведном бою за Россию. Объявляется минута молчания. Дорогие наши ветераны, товарищи, друзья, 9 мая – это всегда очень эмоциональный, пронзительный день. В каждой семье чествуют своих героев, всматриваются в фотографии, в дорогие любимые лица, вспоминают родных, их рассказы о том, как они воевали, как работали. День Победы объединяет все поколения. Мы идем вперед, опираясь на наши вековые традиции. И уверены, что вместе обеспечим свободное, безопасное будущее России, нашего единого народа. Слава доблестным вооруженным силам! За Россию! За победу! Ура! Dobro veče, počinje emisija Rat uživo. Ja sam Jelena Radulović. Na Crvenom trgu u Moskvi održana je parada pobede. Učestvovalo je više od 9.000 ljudi, kao i 75 jedinica vojne tehnike i avijacije. Rusija je ovom paradom pobede na Crvenom trgu u Moskvi obeležila 79 godina od pobede u Drugom svetskom ratu. To će biti naša prva, mogu reći, centralna tema emisije o kojoj ćemo govoriti sa našim gostima, Tomo Kovač, bivši ministar policije Republike Srpske. Dobroveče i hvala što ste u našoj emisiji. I Zoran Đelković iz Centra za mir i toleranciju. Dobroveče, hvala što ste na Informer televiziji. Evo, videli smo ovde i u Putinovom govoru da se na današnji dan sećamo i svih heroja i te velike pobede, rekli bismo, i vi ste doneli jednu fotografiju i sećate se svojih... Znao da nemam priliku da to u Sarajevu uradim, gde mi je djed živio i gde su ga pokupili komšije muslimani, pripadnici tada nacističkog Wehrmachta i završio je u onoj grupi za Jasenovac, za Đurđev dan, kada je nastala ona čuvena pjesma. I što može da se vidi specifična nošnja i ovi Srbi po mojoj majčnoj liniji su u Sarajevu živili 500 godina. U zadnjih 500 godina su živjeli na tom prostoru, na izvoru rijeke Vrelo Bosne. Tako kad nam kažu da smo mi nešto tamo tu u Bosnu okupirali, samo da se posjetimo na dan sećanja ko smo i što smo. Toliko o tome, ali onda možemo... Da, evo, u ovim turbulentnim vremenima čini nam se da su ovakve godišnjice i više u centru pažnje. Ukoliko analiziramo govor Vladimira Vladimiroviča Putina, on je između ostalog rekao da danas vidimo kako Zapad pokušava da ispriše istinu o ratu, izjavio da će Rusija učiniti sve da izbjegne tu globalnu konfrontaciju, ali neće dozvoliti nikom da joj preti. Kako analizirate te poruke? Vidite, prva stvar je, mislim da je ovaj drugi deo poruke mnogo važan, da on je upućen ne samo domaće javnosti, on je upućen pre svega zapadnim zemljama ili preko NATO-u, kako god hoćete, u tom smislu da Rusija neće dozvoliti, naravno, urušavanje Rusije i napad na Rusiju i da će se svim sredstvima protiv toga boriti, ali da će učiniti sve i da ne želi konfrontaciju sa, direktnu konfrontaciju sa Zapadom, bez obzira koliko
NATO zemlji, koliko Zapad pomažu u sukobu u Ukrajini finansijski oruđem i oružjem, ali u svakom slučaju on pokušava da saopšti, da kaže da je to negde crvena linija, uslovno rečeno, direktna konfrontacija sa NATO-om. Znate, mislim, u podtekstu mi možemo sad i tu da analiziramo da je, kada je počeo ovaj sukob u Ukrajini, bilo je mnogo inicijativa na Zapadu, pa bio je onaj sastanak u Pragu na početku tog sukoba, na početku te specijalne vojne operacije, da se podstakne, kako su oni tada govorili, porobljeni narodi u Rusiji, da se izdvoje iz Rusije, da će oni pomoći tim oslobodilačkim raznim pokretima i tako dalje, pokušavajući da izazovu unutrašnji sukob u Rusiji i razbijanje Rusije. Tad su govorili, bilo je raznih ideja, 52 zemlje, 4 zemlje, 4 teritorije i tako dalje, ali u svakom slučaju da je inicijativa, ideja i ozbiljnje, i ako mogu tako da kažem, ne samo ideje nekih tako bezveznih ljudi, ali ozbiljnih ljudi sa važnim autoritetom na Zapadu, su mislili da će ovo biti početak raspada Rusije. I zato kažem da je ovaj drugi deo te poruke izuzetno važan i moćan, da se to neće dogoditi. Uostalom, i sami izbori koji su bili, evo, koliko ima, mjesec dana, pre toga su jasno pokazali jedinstvo građana Rusije, jer ako Putin, Vladimir Vladimirovič Putin, dobije 87% podrške građana Ruske federacije. Kada imamo i veliku izlaznost, pritom. Na to, još plus na ogromnu izlaznost koja je bila, koja je nezamisliva, naravno, na Zapadu, ali vidjet ćemo 9. juna sada na ovim evropskim parlamentarnim izborima koliko će ta izlaznost biti, ali sasvim sigurno ni približno onoga što je bilo na predsjedničkim izborima za predsjednika Ruske federacije. Tako da, zato kažem da ukoliko želi da se sluša ova poruka Putina, mislim da je ona izuzetno važna i da ona može biti otrežnjujuća, ako mogu tako da kažem, za one koji misle da treba da uđu u direktnu konfrontaciju ili koji najavljuju ulazak i nekih jedinica NATO trupa i slično, i koji traže da se NATO zemlje uključe direktno u rat u Ukrajini, to bi onda značilo u stvari jednu ozbiljnu konfrontaciju koju Putin pokušava da izbegne, ali ne ugrožavajući interese Rusije. Kad je reč o ovom prvom delu rečenice, sam izabrao prvo ovaj drugi deo, znate, ta revizija istorije traje već duže vreme, da budemo mi iskreni. Zemlje koje su bile na strani nacističke Nemačke, tadašnje fašista, kako god hoćete, su bile privilegovane kada je reč, na primjer, o prijemu u NATO savezima, u Evropskoj uniji. One su, u krajnjem slučaju, mnogo brže primane nego one koje su bile na strani oslobodioca, na strani boraca protiv fašizma u Drugom svjetskom ratu. I to nije pitanje samo, naravno, on ovdje govori pre svega kad je reč o rušenju tih spomenika u Ukrajini, ali nije to samo reč o Ukrajini, reč je gotovo u svim istočnoevropskim zemljama koje su pripadale Varšavskom paktu, gdje se ruše spomenici oslobodiocima Drugog svjetskog rata, gdje se veličaju, stavljaju se i podižu se spomenici onima koji su učestvovali na strani fašističke Nemačke ili NDH, ajde da ne idemo mi daleko sada, šta ja znam, u Bugarskoj ili Ukrajini ili negdje drugdje, nego mi imamo tu u komšiluku da je Budaku podignut spomenik, da je mnogim tim ljudima koji su u Jasenovcu učinili stravične zločine, genocide, su po Hrvatskim gradovima podizani spomenici. I taj revizionizam istorije, u krajnjem slučaju, da budemo iskreni, je vezan i za datum. Kada je, u stvari, Evropa oslobođena, čak i oko toga imamo polemike, da li 8. ili 9. maja, pa Evropa slavi svoj dan 8. maja, a dan pobede 9. maja se slavi u Rusiji, tako da... Ali slavi se da ta pobeda nad fašizmom, ali onda imamo danas situaciju, eto da
kada je i ukrajinski front u pitanju i specijalna vojna operacija Ruske federacije, da danas od 2024. godine, od 2022. imamo tu borbu za denacifikaciju, kako su rekli. Putin je rekao, naši očevi i dedovi su zaštitili domovinu i uništili nacizam, oslobodili narode Evrope, sa akcentom na narode Evrope, od fašizma. Kako danas vidite sve ono zašto su se naši očevi i dedovi borili? Pa evo, ako ćemo na Rusiju, da se vratimo. Ja sam bio prije nekih 20 godina u Rusiji, baš sam bio u Belgorodu dole i tako imao sam priliku da upoznam bliže neke odnose i pitanju njihove braće u Harkovu. I tako da onda se vidilo kolika je ta... Bio je jedan sajam i kad su im došli iz Ukrajine, iz Harkova, oni su plakali. Cijela hala u Belgorodu je plakala nad tim svojim braćom Rusima. I šta je, kad se malo dublje uđe, Rusija je doživjela, ruski narod je doživio jednu demontažu naroda, kao što je srpski narod doživio demontažu naroda putem još u vremenu stvaranja Sovjetskog savjeza, gdje su kroz republike ruski narod je isjepan, sad tad je bila jedinstvena država, pa se to nije osjetilo, vidjelo šta će se desiti iza, kao što i sa srpskim narodom bilo, jer bili smo u više republika. Kad se raspravio Jugoslavije, onda smo vidjeli da smo isječeni i polako uništavani sa određenih prostora. I Rusija je imala te snage. Mi smo imali šansu 1992. godine da sačuvamo te prostore, srpske prostore, mada nismo imali jasne ciljeve, ali smo se izborili za prostor Republike Srpske. Nažalost, Republiku Srpsku krajinu smo izgubili jer smo je izdali. Mogli smo se boriti u to vrijeme za nju. Oko Kosova se ne bi nešto posebno, to znamo šta nam se već na Kosovu imamo stranu agresiju i okupaciju, ja to zovem okupacijom. Jednostavno, znači, mi imamo ponovno tu jednu priču i na ovom prostoru ja vidim da živi, znate, kažem, revizija istorije. Pitanje je da li je nešto, da li mi imamo reviziju istorije ili smo mi u nekom drugom momentu, nama je sklonjeno od nas. Nama nisu dali generacijama da znamo u nekim momentima suštinski šta se dešavalo. I 45. i 42. a i naročito 48. i 49. i dalje iza toga šta se. To je sklonjeno. Možda mi neki koji su bili u visokoj policiji, nešto znaju, ili mi koji smo u državnoj bezbednosti bili, pa smo imali priliku, ne da učestvujemo, već da mnogih dokumenata dođemo. Imali smo pristupe, dosijejima mnogim, pa smo onda sagledali da sve to što se dešavalo naročito iza, od samog, od 44. godine, znači od već pred poraz fašista i nacista, šta se dešavalo na našim prostorima, koje smo imali podvale, šta je sve ušlo u partizanski pokret, nazovimo, šta je poslije, kako je to išlo, kako je spašena Hrvatska, kako nisu dali Rusima da idu, kad su ušli, da idu uopšte na desnu stranu obale Dunava, samo mogli da idu prema levom stranom, znači Dunava, da idu gore prema Njemačkoj. Zašto? Kako je to, kako je odigrano da se Hrvatska sačuva kao jedna fašistička država, samim tim i prostor Bosne i Hercegovine, i to je bio NDH, taj sav prostor. Tako da, a iza toga imamo i mnogo toga. A su li to dvije različite revizije, da kažem, odnosno taj deo kada zaista nismo imali prave, dostupne sve podatke kada je u pitanju naše istorije, i ovo danas što se dešava kada imamo jednu, možda čak i blago rečenu reviziju istorije, gdje imamo situaciju kada se potpuno zamenjuju. Evo, ajde uđemo, evo da uzmemo ovako. Nije nama, mi Srbi sad, pričamo nama Srbima. Ja gledam s ugla, malo je drugačiji ugao da mi ne zamjere Srbi i Srbije, da mi ne zamjere, mi smo imali tamo drugačije, drugi svjetski rat i neki tokovi su išli dosta kod nas drugačije nego u samoj Srbiji. Mi smo joj tamo imali odnos gdje se srpski narod borio, i četnici i partizani su se borili protiv Ustaša, su se borili na tom prostoru. Zaista smo bili onaj toliko ugroženi Nemaca, dok se u Srbiji, nažalost, dešavala ideološka borba u jednom dijelu. Malo je drugačije to u Srbiji bilo, mada su ti pokreti jedni drugi bili, ipak se pokazalo antifašistički pokret. Ali smo mi imali, znači, šta je nama, šta se to tada da se? Zamislite samo jednu stvar. Evo sad ćemo govoriti o genocidu. Ja sam imao priliku, imao sam tu jednu maniju, da sve mnoga lica sa koja je služba državna u nekom vremenu obrađivali su bili narodni neprijatelji, da poslije stupim u kontakt sa njima. Između ostalog sam bio u državnoj bezbednosti kad se Šešelj bio narodni neprijatelj, pa sam imao priliku sa njim da intenzivno i do dana današnjeg imamo to. A imao sam priliku da
da brat od Meše Selmovića, jedan takozvani Buđoni, on je bio tamo ministar nekad bezbednosti, ta porodica je Meše Selmovića strašno u podmetanjima komunističkim, odnosno muslimanskim, nastradala. Morali su ubiti svog brata, je morao kao da je ukroni pet šljiva i tako. Mnogo što su na toj porodici. I sad je taj čovjek izneo jednu istinu gdje su nas Srbe optuživali za genocid. Stalno su optuživali genocid u dolini vezano oko Fočevi. Stalno nam govori danas da kažu pa vi ste Srbi napravili četnici i genocid počeli tako. I on je kao čovjek koji je iz tog pokreta, znači partizanskog, bio šef UDBA, bio iznio je, lažno su ga optuživali zbog nekih trećih stvari, iznio je jednu istinu. I onda je rekao, nisu ubistva muslimana oko Foče u ratu, nisu to dali četnici uradili. Izdali su naređenje partizanski komesari. I sad se postavilo odakle to odjednom da je strašni sud. Zašto su izdali? Izdali su naređenje zato što je sav taj dio, veliki broj tada muslimana su prišli i bili su direktno, ne u NDH, već su bili direktno u njemačkim SS jedinicama su bili. Kako se to poklopilo, kako smo to istraživali? Već 80. nekih godina, desetine hiljada penzija njemačke je stizalo u Bosnu, dobijali su je pripadnici ili njihova djeca penzije od Wehrmachta, koji je bio tada u Wehrmachtu. To možda, da nas običan čovjek ne može da povjeruje. Mi umjesto Srbi da tražimo odštetu od Njemaca, nismo to tražili, a oni su dali svojima koji su bili u njihovim nacističkim trupama muslimana, ne koji su bili pripadnici NDH, već direktno koji su bili pripadnici u nacističkim, oni su dobijali, da ne povjerujete, desetine hiljada njih su dobijali njihove penzije i to je bilo 82. 3. 4. 5. Znači to je bilo na 10 godina, 15 prije izbijanja rata. Zašto ovo, kad kažete... Možemo reći dobijali penzije, izgubili čast. Penzije od njemačkog koji su bili, svi koji su bili. Malo ko zna. Zašto ovo danas govorimo kad su pitanje Njemačka i podržavanje, šta nam Njemci rade? Svi pripadnici koji su bili u njemačkim SS, već pripadnici njemačkog Wehrmachta, vojske njihove, na svim prostorima okupiranih zemalja, Istočne Evrope, Zapad, Srednje Balkane i Srednje. Njemačka im je država davala od, to je negdje počelo 78. 9. Od tada, koliko mi znamo do rata, 15 godina, što koliko znamo, im je davala, njemačka država je dala penzije tim koji su bili sa njima u zločinačkoj vojsci koja je počinila najstrašnije stvari. E ako je to, ovo su znači faktičko, ako ovo redamo, ako ovo imamo, ne treba nama pitanju kako to pričamo o reviziji. O čemu mi, znači, mi sami idemo u to. Mi Srbi, naročito, idemo sami. Mi Srbi dajemo hranu. Dobro, ali drugo su izdajnici, a drugo je ko stoji iza nekih pokreta. Znate, sve ovo što se dešava. Stoji, pa pazite nešto. Uvijek ćemo reći jednostavno, mi Srbi, zaista. Što nam se obdaša? Hitler je dao jednu strategiju. On je ovako rekao. To je najbolje izanalizirao. Znate, ja sam malo gledao, malo da si je, malo ove. Hitler je, šta je dao? Dao je ovako, kaže, Jevreji ne mogu imati ni Romi ni prostora za život, ni državu. Pa onda Hrvati mogu imati državu, a onda je rekao za Srbe, mogu da žive na nekom prostoru, ali ne mogu imati svoju državu. U vrijeme Hitlera, kad je on. Šta se nama danas dešava? Ajde uzmimo sad danas, šta se nama danas dešava da ne daju Srbima da ima srpske države u Hrvatskoj, u Bosni, ne daju na Kosovu, ne daju Crnoj Gori i idu dalje da nasijeku. Da li se danas, nije stvar revizije samo istorije, mi imamo danas klasično i jasno ponovo nastavak u savremenim uslovima. Četvrti Rajh je na sceni. Ja ga tako zovem, on je jasan. I oni nas stalno usmjeravaju, prave nam to, zablude nam prave, prave nam određene teorije, nas pokušavaju Srbe da nas izbiju iz tog našeg osnovnog fundamenta, da bi se ne bi mogli snaći. Oni su se osvijestili, znate u šta idu. Ovo je rat, oni moraju, oni su svjesni. Oni su u stravičnom ratu i ovaj će rat biti još stravičniji. Daslić, imamo još vremena za razgovor. Sergej Boljević, profesor, doktor je na video pozivu. On nam se uključuje iz Moskve i pitamo ga kako je danas bilo u Moskvi. Mi smo videli i obraćanje predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina koji je čestitao Rusima dan pobede i čuli smo da je u svom govoru poručio da nikome neće dozvoliti da im pre. Dobro večer svima, dobro večer gledalcima. Pa danas je jedan svečani dan, dan pobjede, 79 godina od kako je pobjeda bila, tako da kažemo da održana teška, u teškom ratu, gdje je poginulo 27 miliona
ljudi, građana Rusije. I zato ovo što se danas dešava, svakako da možemo da razmatramo da je današnja parada, ona nije samo prosto parada koja se održava svake godine, nego već parada koja predstavlja i, tako da kažemo, signal Zapadu. I predsjednik Putin je to rekao, da on je, i svi iz Rusije, spremna na mirne pregovore, ali ako dalje se produže ovi, tako da kažemo, napadi na Rusiju, napadi na državu, suverenitet, na narod ruski, bit će žestoki dat otpor i neće, shvatite, ni minutu niko razmišljati da povuče poteze koji, kako je patrijarh Kiril rekao, mogu da budu i strašni, ali neophodni da bi se spasila država i ruski narod. Vi ste videli danas, parada je održana, daže snijeg je padao, čak snijeg je padao. Ja sam to stvarno, koliko pratim sve te parade od samog početka, mislim i od početka i poslednjih 30 godina, koliko su oni išli, mogu da kažem da snijega nikad nije bilo. Ovo je stvarno bilo malo vrijeme, tako, eto, hladno, ali vojnici koji su bili u stroju, oni su bili u ljetnim uniformama, što je najstrašnije. Mogli su oni da budu i zimsku uniformu, jer bili su parade na 7. novembar, recimo, kad su se vojnici oblačili, pod snijegom su išli. A danas stvarno niko nije očekivao ovako vrijeme i oni su ipak sve to izdržali. I meni, ovako da kažem, parada je sviđala zbog toga što oni su išli naprijed i tu su učestvovali i ti ljudi koji su veterani už već specijalne vojne operacije i oni koji su još na specijalnoj vojnoj operaciji i oni su isto išli u toj paradi. Svakako da je veterana sve manje i manje i ako ih je bilo ranije oko 1000 na tribini, sad ih je možda nekoliko stotina, jedno dvije stotine, njih je sve manje i manje, nažalost, oni odlaze, ali eto ti koji su bili, vidi ste, pored Putina sjedili su dva veterana, jedan je čak čitao vrijeme pričao s njim, nije mu dao mira, tako da kažem, htio je s njim što više i više da popriča. Što hoću bih htio da kažem, to je da nije bilo tenkova na ovoj paradi zbog toga što su oni svi faktički ili na specijalnoj vojnoj operaciji ili se spremaju da idu tamo i tamo su potrebni i zato smo vidjeli malo skraćene varijanta koja je bila što se tiče jedinica tehnike. I trebalo bi reći veliko majstri, to su piloti koji su uspjeli po ovom vremenu da nisko prolete u onom stroju, kako da kažem, je li metar i po dva metra je među njima svega razlike, ako ne i manje. I da naprave te figure koje su htjeli iz zastavu da puste Rusije. To su veliki majstori, njih isto nije bilo mnogo zbog vremena koje je bilo. Tako da mislim, parada u suštini je uspjela potpuno, svi su ostali zadovoljni, ali ću reći da će sljedeća parada koja će biti na 80 godina, onda se ona sprema, stvarno bude velika, i mislim da će to biti ono pravo što treba da bude ovako. Bili su državnici, neko ste vidjeli, iz drugih zemalja. Oni su isto podnijeli tu zimu, tako da kažemo. I oni mogu isto da budu zadovoljni onim što su vidjeli. Tako mislim sve u svemu. Prošlo je eto to normalno. Duh naroda, onako da kažemo, se diže moralno tim paradama. To je stvarno fino gledati. I to ih se osjeća malo drugčije uvijek. Mnogo vam hvala što ste govorili za našu emisiju. Profesor dr. Sergej Boljević je govorio za rat uživo. Stigao je veliki dan pobjede nad Nemačkom. To je 9. maja 1945. godine rekao Stalin. Slušamo sada taj istorijski govor. Evo se koji minut. Соотечественники и соотечественницы, наступил великий день победы над Германией. Фашистская Германия, поставленная на колени Красной Армии и войсками наших союзников, признала себя побежденной и объявила безоговорочную капитуляцию. 7 мая был подписан в городе Реймсе предварительный протокол капитуляции. 8 мая представители немецкого главнокомандования, присутствующие представители Верховного командования союзных войск
и Верховного Главнокомандования советских войск подписали в Берлине окончательный акт капитуляции, исполнение которого началось 24 часов 8 мая. Зная волчью палатку немецких заправил, читающих договора и соглашения пустой бумажкой, мы не имеем основания верить им на слово. Однако, сегодня с утра немецкие войска во исполнение акта капитуляции стали в массовом порядке складывать оружие и сдаваться в плен нашим войскам. Это уже не пустая бумажка. Это действительная капитуляция вооруженных сил Германии. Правда, одна группа немецких войск в районе Чехословакии все еще уклоняется от капитуляции. Но я надеюсь, что Красной Армии удастся привести ее в чувство. Теперь мы можем с полным основанием заявить, что наступил исторический день окончательного разгрома Германии, день великой победы нашего народа над германским империализмом. Великие жертвы, принесенные нами во имя свободы и независимости нашей Родины, неисчислимые лишения и страдания, пережитые нашим народом в ходе войны, напряженный труд в тылу и на фронте, отданный на алтарь Отечества, не прошли даром и увенчались полной победой над врагом. Вековая борьба славянских народов за свое существование. Da, nastavit ćemo emisiju. Idemo sada uživo prenos svečanog prijema povodom proslave Dana Evrope kojom prisustvuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. 5 godina nakon drugog svetskog rata, 9. maj i Šumanova deklaracija kroz konkretna postignuća je stvorio de facto solidarnost među evropskim zemljama. Zahvaljujući deklaraciji danas imamo divnu kuću, Evropsku uniju. To je kuća demokratskih vrednosti gde demokratija predstavlja ključni stub našeg evropskog identiteta, poštovanja prava i manjina. Vladavine prava, to su neke od naših vrednosti, učešće na izborima. Od danas, to jest za mesec dana od 6. do 9. juna, građani Evropske unije će učestvovati u najvećim izborima na sveti, gde će se odrediti politički prioriteti za narednih 5 godina. To je kuća prosperiteta za sve naše građane. Ovog meseca slavimo 20 godina od kada je naša porodica porasla. U maju 2004. građani Kipra, Češke Republike, Estonije, Mađarske, Letonije, Litvanije, Malte, Poljske, Slovačke i Slovenije postali su građani Evropske unije. I od tada ti građani uživaju slobode kretanja kroz veću političku, ekonomsku i kulturnu uniju. Privreda Evropske unije je porasla za 27% sa zemljama koje su postale nove članice Unije 2004. Pristupanje Uniji nije dovelo do gubitka sobstvenog identiteta. Poljaci, Slovaci, Mađari su podjednako građani tih zemalja kao što su bili i ranije. I moje kolege ambasadori su svedoci toga. Ali to je značilo više. Više inovacija, više javnih i privatnih investicija, više koristi od slobode kretanja robe, usluga, kapitala i ljudi. Takođe, 2004. više od 2,7 miliona studenata je učestvovalo u Erasmus Plus programu gde su mogli da istražuju, uče
Evropa je naša kuća. Kuća koja obezbeđuje sigurno zaštitu našim građanima i životnim standardima. U proteklih 20 godina Evropska unija je značajne korake napravila u socijalnim pravima, zdravstvu, zaštiti životne sredine. Danas građani imaju čisti vazduh, zaštitu pravo širom unije. Takođe, solidarnost između zemalja članica se pojačala, tako da jedni drugima pomađemo kad god dođe do nekih prirodnih katastrofa kao što su poplave ili požare, i Srbija je i u tome učestvovala i dala svoj doprinos. To značajno je dovelo do porasta kvaliteta života u tih 10 zemalja koje su se pre 20 godina približile Evropskoj uniji, gde je prosečan životni vek porastao. Evropa je naša kuća. Kuća koja sarađuje sa svojim partnerima u veoma složenom i izazovnom svetu. Sa 27 zemalja članica Evropska unija je postala snažniji geopolitički igrač koji je preuzeo akcije za borbu protiv klimatskih promjena, suzbijanje pandemije COVID-a, promovisanje demokratije. I to sve radimo zajedno. Naspram neisprovociranog i neopravdanog napada Rusije na Ukrajinu, Evropska unija je radila zajedno da pruži podršku Ukrajincima. Takođe je obezbedila privremenu zaštitu za više od 4,1 miliona izbeglica iz Ukrajine, i ja bih hteo da odam počast hrabrosti ukrajinskog naroda i stajećemo uz njih dokle god bude bilo potrebe. Takođe bih se zahvalio Srbiji i građanima Srbije na svu podršku koju su pružili Ukrajini. Van toga, Evropska unija je jedan od vodećih svetskih humanitarnih donatora. Pružamo podršku humanitarnu Ukrajini, Gazi, Sudanu. Takođe smo proširili našu svetsku trgovinu, omogućili nove prilike za poslovanje. Od 2004. naša globalna međunarodna trgovina je porasla za 3 trilijona evra, dostigavši prošle godine 5 trilijona. Evropa je naša kuća. Kuća otvorena da prigrli nove zemlje. Prošlog oktobra u Granadi lideri Evropske unije su ponovo potvrdili da proširenje predstavlja geostrateško ulaganje u mir, sigurnost, stabilnost i prosperitet, i traženo je da od Evropske unije da bude spremna da primi nove članice. Paralelno sa tim, potrebno je da i mi se pripremimo za članstvo. Ukrajina, Moldavija i Gruzija su sada zemlje kandidati, i sada zaista postoji nova prilika koju i Srbija zajedno sa celim Zapadnim Balkanom treba da iskoristi. Naš plan rasta zajedno sa programom za reforme i rast vredan 6 milijardi evra, koji je prošle nedelje Evropska unija usvojila, obezbediće dodatnu podršku na putu pristupanja Srbije i drugih zemalja Zapadnog Balkana. Zajedno sa fondovima IPA u proteklih 10 godina više od 4 milijarde evra je Srbija dobila, što znači da kada se to združi sa ovih 6 milijardi, intenzitet po glavi stanovnika će za Srbiju biti jednak kao za zemlje članice koje dobijaju sredstva iz kohezionog fonda. Evropska unija je potpuno posvećena podršci Srbiji i njenim građanima da se pridružite našem evropskom domu, gde i pripadate s pravom. To zahteva stalne napore da se reformiše zemlja, politička volja da se one sprovedu, i takođe hrabrost da se sva teška pitanja reše u tom procesu. I zato se radujem u tom kontekstu saradnji sa novom vladom Srbije, uključujući u kontekstu aktuelne reformske agende koja se priprema. Računamo na vlasti Srbije, na građane, da nam se pridruže, da zajedno dalje gradimo naš evropski dom. Srbija ima bogatu istoriju i bogatu kulturu. Građani su veoma vredni.
Pridružite nam se da dalje gradimo evropski dom, dom demokratskih vrednosti, dom koji će doneti prosperitet nama, našoj deci i njihovoj deci. Pridružite nam se u daljem izgradnji evropskog doma da obezbedimo zaštitu naših građana, interese i životnog standarda. Pridružite nam se da zajedno gradimo evropski dom koji dom koji može da sarađuje sa drugim u sve složenijem i izazovnijem svetu. I pridružite nam se da dodatno i dalje gradimo naš evropski dom, da otvorimo i poželimo dobrodošlicu novim evropskim članicama. I uvek smo boji zajedno. A hvala puno i srećan dan Evrope. Thank you, ambasador Žiofre. Pozivam sada predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića, da se obrati. Poštovane dame i gospodo, uvaženi gospodine Žiofre, vaše ekscelencije, poštovana predsednice Narodne skupštine, uvaženi predsedniče vlade, dragi prijatelji. Pre svega, mislim da je važno da se danas setimo razloga zbog kojih je Evropska unija nastala i osnova na kojima ona počiva. Šta je to što nam je zajedničko u Evropi, šta je to što nas sve spaja. I čini mi se da ne postoji ništa važnije od onoga što bismo mogli da okarakterišemo rečima da je to najveći mirovni projekat u istoriji kontinenta. I za Srbiju je to jedna od najvažnijih stvari. Očuvanje mira, očuvanje života i trasiranje budućnosti za našu decu i za naše mlade. Ono što je za nas od posebnog značaja, to je da nedvosmisleno kažemo veliko hvala našim evropskim partnerima za ogromnu podršku i pomoć koju smo dobili u prethodnim decenijama, pre svega kroz investicije i najveći investitori u našoj zemlji su zemlje Evropske unije. Da im se zahvalimo za ogroman novac koji su iz različitih fondova, od fondova solidarnosti do svih drugih, dolazili u ruke građana naše zemlje, kada god su bili ugroženi, bilo poplavama ili nekom drugom elementarnom nepogodom. Taj novac za nas nije bio mali, bio je veoma značajan i služio svrsi u nelakim trenucima za našu zemlju. Takođe, bez Evropske unije mnoge projekte ne bismo mogli da pokrenemo u našoj zemlji. Neke od najvažnijih i najvitalnijih, od infrastrukturnih projekata istorijskog značaja poput brze pruge Beograd-Niš do školskih, prosvetnih, visokoškolskih i naučnih programa u kojima ne bismo mogli da učestvujemo bez značajne finansijske podrške Evropske unije. I za to iskazujem ogromnu zahvalnost i zemljama i ljudima koji žive u Evropskoj uniji, a koji su značajnim finansijskim sredstvima pomagali Srbiju. Danas je Dan Evrope i u ime Republike Srbije čestitam svima vama Dan Evrope, čestitam i građanima Srbije koji žele da budu deo Evrope i ne bih danas da govorim bilo kakvo ali, jer za to ne postoji ali, čak i kada mi nismo onoliko dobri koliko biste vi želeli da mi budemo dobri i mi ne slušamo onako bespogovorno koliko bi možda bilo bolje ponekad za nas, ali verujem da i gordost i aroganciju u budućnosti mi više, vi manje bismo mogli da ostavimo po strani i da razgovaramo o budućnosti i o tome šta je pred nama. Nema nikakve sumnje da je veoma važno da mi sprovodimo dalje reforme
Uzgred, ne ljutite se što ću reći da u mnogim oblastima ne zaostajemo za bar ponekim zemljama Evropske unije, iako i dalje moramo da se reformišemo, ali sasvim sve jedno, mnogo toga još moramo da uradimo i bez Evropske unije to ne bismo mogli da napravimo i to ne bismo mogli da uradimo. Zato vam hvala na toj podršci, na mnogo čemu što ste dobrog doneli u našu zemlju i što ćete i u budućnosti da donosite. Verujem da i mi možemo da doprinesemo bar u nekim stvarima onome što je dobro za Evropu. Da, mislimo da pripadamo Evropi, mislimo da je Evropa naša kuća i Srbija će biti na evropskom putu, bilo to popularno ili ne. Nekada je manje, nekada je više popularno, ali je to naša strateška i stalna pozicija koja se neće menjati u skladu sa dnevnom politikom. U skladu sa tom porukom želim da kažem da se mi nadamo da ćemo imati i više dobrih poruka iz Brisela u narednom periodu, pre svega što se tiče otvaranja daljih klastera, daljeg napredovanja Srbije na evropskom putu, a mi ćemo morati da se potrudimo da važne uslove, reformske uslove ispunimo i u pogledu vladavine prava, slobode medija, iako u našoj zemlji, da budem iskren, prećutaću da ne pokvarim baš svaki skup. Dakle, mislim da je važno da mi nastavimo sa našim reformama i da ispunimo ono što ste vi nazvali merit-based uslovima i siguran sam da će vlada Miloša Vučevića uložiti ogromnu energiju u ispunjavanje tih zadataka. A vama hvala što o Srbiji brinete, što Srbiju poštujete. Mi vas izuzetno poštujemo i želimo da dođemo i da se približimo Evropskoj uniji što je moguće pre. Nastavit ćemo da radimo i vama lično, drage Emanuele, mnogo hvala na posvećenosti, mnogo hvala na napornom radu, mnogo hvala što ponekad razumete i našu kapricioznost i hvala što se tako beskompromisno zalažete za bolju poziciju Srbije na njenom evropskom putu. Izvinite što sam ovoliko dugo govorio. Srećan dan Evrope svima. Želim vam mnogo uspeha u budućnosti. I nama zajedno sa vama. Hvala vam. Evo, čuli smo i obraćanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je učestvovao na svečanom prijemu povodom proslave Dana Evrope. Govorili smo i mi tokom emisije, danas se obeležava i, odnosno, juče Dan Evrope i Dan pobede. Nekako pre ovog prijema gledali smo, posjetili smo se i Staljinov govore 9. maja 1945. godine. Ajde, možemo neke uporedne ili paralele da podvučemo sada. Jesu li ove stvari sve generalno uvek? Pa, nažalost, mnogo toga mogu da, naravno, shodno vremenu u kome živimo, ali evo, i termini čak su neki identični, poput imperializma, tada se govorilo o nemačkom imperializmu, danas se govori o američkom imperializmu, ali Evropa je samo tu, što bi rekli, sastavni deo te američke politike u američkom imperialnoj politici prema mnogim zemljama u svetu. Ne mislim tu samo na nas, da budem vrlo iskren. Tako da, kada je reč, pazite, nije ovdje reč samo o istorijskom govoru Staljina, nego i o tom obeležavanju koji oni o 79 godine redovno 9. maja stvarno na jedan veličanstven način obeležavaju. Ali gledajte, Rusija je izgubila preko 20 miliona stanovnika u tom ratu. I to ne samo na teritoriji Rusije, nego oslobađajući značajan deo Evrope. Ne mislim samo na ruski narod, nego na sovjetski narod i na Ukrajince. I Ukrajinci su također i Bjelorusi i mnogi su drugi mnogo stradali u drugom svjetskom ratu. 20 miliona ljudi je 20 miliona ljudi stvarno. Tako da s te strane nema nikakvih dilema. Sad gledajte, taj pokušaj da se upravlja iz jednog centra je bio i tada, samo
drugim okolnostima, ratom i tako dalje. A mi sada imamo jednu drugu imperijalnu politiku gde se malo ratom, malo bombardovanje, malo agresijom pokušava upravlja malim zemljama. Prvo se razbije velika zemlja, pa onda se upravlja malim zemljama, pa se te male zemlje, nažalost, ne pitaju ništa. Vidimo kako u Crnoj Gori će glasiti za rezoluciju o genocidu ili ona Dora Bakojani kada napravo izađe sa nekim izveštajem, pa posle nedelju dana to potpuno promeni, jer šta se pita? Ne pita se ništa. I to Grčka, koja je ipak ozbiljna država, i Dora Bakojani, koja ipak potiče iz jedne ozbiljne, kad kažem ozbiljne, mislim, jake, politički jake porodice u Grčkoj, je bila i gradonačelnik, ministar inostranih poslova, pa i ona mora promeni mišljenje kad je neko okrene telefonom, pa promeni ceo izveštaj, kad je reč konkretno o Kosovu. Mislim, nije ovde tema Kosovu, nego govorim da, nažalost, taj vazalski odnos je kod mnogih prihvaćen da se poštuje šta veliki centri moći, a to je u stvari taj Hitler. I to je ono što mi se razlikujemo. Znači, nema, slažem se ja sa vama da je ovo nastavak te politike samo na drugi način, ali bez revizionizma nema ni nastavak te politike. I zato je taj revizionizam toliko prisutan. Znači, mora prvo da se poništi sve što je što je značilo slobodu, što je značilo svetlost, što je značilo davanje ogromnog broja žrtava i srpskih, i naravno mi smo sad govorili zbog parade od 20 miliona Rusa, ali Srbi su stradali stravično u tom Drugom svetskom ratu. Ne mislim samo na genocid u Srebrenici, nego ukupno. Znači, i kad sve to sad pogledate, mora da vam bude teško, da vam teško padne kada se onima protiv kojih ste se borili podižu spomenici i oni se slave, poput tog Bandere u Ukrajini. Tako pomenuli smo ovde Hrvatskoj i slične stvari. I sad da se vratimo na ovaj govor šefa misije Evropske unije ovde, koji je rekao na kraju, pridružite nam se. Nekoliko puta je upotrebio reč pridružite se. Znate, mi se pridružujemo već 20 godina, onako intenzivno, ili 25, ajde da kažem, kako je dosta rekao. Ja sećam, Zoran Živković, tad bio premijer, pa se šetao onim čamcem, brodom po Savi, i govorio je, bio je naslov na brodu 2007. U Evropskoj uniji. I sad ispada da one zemlje koje su bile koje su dale ogroman broj žrtava u Drugom svjetskom ratu, koje su se bavile protiv fašizma, da one teže ili gotovo nikako ne ulaze u Evropsku uniju, a da oni koji su bili na strani fašista u Drugom svjetskom ratu, oni, eto, oni su sad demokrate i uspravi. A ne, ja samo govorim... Evropska unija nije antifašistička. Ja samo govorim o ovome što ste vi govorili. Analizu pravite, kako je da trenutna situacija. O jednom kontinuitetu koji se tu dešava. Gledajte, nam postoje stalo neke nove uslove. Ovi sad su dodali u tom poglavlju 35 dodatne neke uslove. I stalno, umjesto da se približavamo Evropsku uniju, oni nam stalno odaljavaju, ja kažu pridružite se. Pa evo se ja pridružim. Ne mogu ja da uđem, što bi rekli, dođem na svadbu ako me onaj na kapi zaustavi ili na vratima, kaže, niste pozvani na toj svadbi. Tako da, ja stvarno mislim da je Evropa, Evropska unija, jeste jedan mirovni proces, ali drugo je pitanje koliko se Evropska unija, to jest koliko se administracija Evropske unije ne zalaže, nego koliko se ona pita o politici koju vodi, koliko se pita NATO, to je koliko se pita Amerika, tačnije rečeno, više se pita NATO i Amerika o tome kako će se voditi evropska politika, jer gledajte, juče je, prekjuče je tačnije rečeno, stvari pre dva dana, da ne pogrešim, predsjednik Si je u Moskvi rekao, u Parizu rekao jednu sjajnu rečenicu, rekao, znate, vi tražite od nas da mi pomognemo oko mira u Ukrajini, ali nismo ga mi izazvali. Nismo mi doprinili da dođe do sukoba u Ukrajini. Vi ste, da. Ajde, nastavit ćemo. Danijelo Simić, da vidimo što se čulo u Banja Luci i u Republici Srpskoj danas. Čeka, pa ćemo nastaviti razgovor. Obeležila je današnji dan pobede nad fašizmom, u okviru kojeg je organizovan i marš besmrtnog puka. Kako je to sve bilo danas u Republici Srpskoj? Danijelo Simić je na vezi. Danijelo, izvinite što ste čekali. Dešava se.
Pozdravljam vas sve u studiju i sve Srbe širom svijeta i uopšte pripadnicima ljudske vrste čestitam dan pobjede nad fašizmom. E sad, postoje u posljednje vrijeme veliko pitanje da li je to dan pobjede nad fašizmom ili dan Evrope. Evo, recimo, naše komšije iz Federacije Bosne i Hercegovine, iz takozvanog FBH, oni to slave 7. a ne slave 9. I ovo pitanje je također u srpskoj javnosti postalo kao dilema da li je Sveti Trifun ili Valentinovo, odnosno da li djeci poklone donosi Božić Bata ili Deda Mraz, mada ja mislim da tu ne bi smjelo biti mjesta ni šali ni dilemi. Dakle, danas je dan pobjede nad onim silama rasističko-eugenističke provenijencije koji su smatrali da su Srbi zajedno sa Rusima i nekim drugim slovenskim narodima niža rasa. Da mi nismo pobjedili u ovom ratu, drugom svjetskom ratu, nas ne bi ni bilo. Za nas to, pogotovo ovdje u Banja Luci, okolini odakle se ja javljam, ljudi su imali dilemu da li sjede kući i čekaju da će hrvatske i muslimanske ustaše doći i poklati im djecu na njihove oči prije što ubiju njih, ili će uzeti oružje, otići u šumu i probati da se bore i prežive. Još su uvijek svježa ta potresna svjedočenja našeg naroda ovdje koji goloruk hvata za mitraljeze i sa vilama se bori protiv nadmoćnog neprijatelja koji je tada bio elitna vojska svijeta. Tako, zbog toga se danas u Republici Srpskoj održava niz manifestacija, od kojih je bila centralna, naravno, marš besmrtnog puka. Njoj su prisustvovali najviši državno rukovodstvo Republike Srpske, održali su prigodne govore u kojem su podsjetili upravo na ove stvari. I upravo taj besmrtni puk kao koncepcija da nosite fotografije svojih predaka, odnosno svojih milih koji su učestvovali u Drugom svjetskom ratu ili su u tom ratu izgubili svoj život, je odlična koncepcija kako Rusija može da širi svoju meku moć. U isto vrijeme ovdje u našem okruženju Hrvati su od 1991. godine srušili preko 3000 antifašističkih spomenika. I zašto su to uradili? Zato što to nisu njihovi spomenici, jer su do kapitulacije fašističke Italije 1944. godine Hrvata i muslimana gotovo da nije bilo u boračkom sastavu partizanskih jedinica. Dakle, bilo je ovih komandanata kao što je Tito, Ivo Lora, Ribar i slični, ali nije bilo boraca. Dakle, oni su bili uglavnom svi u ustašama, odnosno bili su na strani Hitlera, Mussolinija i Hirohita, odnosno japanske osovine. Dakle, za naše pretke ova borba nije bila još jedan rat. Zato na to drugačije gledaju u Evropskoj uniji, Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno nas i evo Ruse u ovom slučaju. Svi u našem okruženju su bili na strani Hitlera. Na isti način, iz istih motiva iz kojih su danas uveli sankcije Rusiji i šalju prozapadnom marionetskom režimu oličenom u Vladimiru Zelenskom vojnu pomoć i na taj način produžavaju agoniju i patnju naroda na teritoriji pod njihovom kontrolom. To je jedini izuzetak, da kažem, u istorijskom smislu od ovog pravila. Danas je Mađarska, zbog politike kako vodi Viktor Orban, od koje se diže kosa na glavi onome što je danas većina u Europskoj uniji, a istovremeno Viktor Orban održava, recimo, odlične odnose ne samo sa Srbijom, nego i sa Republikom Srpskom, tako da su ovdje napravili nekakav zajam preko neke agencije Progresus, koji zapravo daje oko 300 miliona konvertibilnih maraka, dakle oko 150 miliona evra domaćim stanovništvu za kupovinu nekakvih mađarskih proizvoda za poljoprivredu. Dakle, mi smo i dalje okruženi fašističkim ideologijama ili barem ideologijama nacije zasnovane na fašističkim temeljima i dalje postoji ozbiljna opasnost za fizički opstanak srpskog naroda i ja sam iskreno u strahu da ovo istrajavanje na usvajanju nekakve rezolucije o Srebrenici nije samo pranje sebe od odgovornosti za uključivanje u građanski rat protiv jedne strane, dakle mislim na napad na Republiku Srpsku 1995. godine i agresije na Srbiju bez odobrenja Savjeta bezbjednosti 1999. godine, već da je to ideološko-medijska priprema za podizanje tenzija i mogući oružani napad na institucije Republike Srpske. To uopšte nije nevjerovatno, jer vidimo da sad u svjetlu ovog jednog velikog sukoba, uz ovaj sukob koji se dešava u Izraelu, odnosno sukob u oblasti Gaze, da ljudi rješavaju svoje probleme kao što je riješeno na Gornom Karabahu i slično. Nama ovdje obećavaju u Republici Srpskoj takav scenario. I tim ljudima
u Evropskoj uniji zapravo mi vidimo da priče koje pričaju zapadnjaci zapravo su čista laž i za naivne. Na prvom mjestu je laž Dejtonski mirovni sporazum gdje je preko 70% nadležnosti otet od Republike Srpske, pa onda i laži o pravu na svojinu i uopšte ljudska prava. Evo recimo sada su europarlamentarci su juče izglasali da pljačkaju zakonski između 2 do 3 milijarde evra iz korištenja ruskih zamrznutih fondova za reinvestiranje tih fondova, dakle sredstva koja se na taj način poluče, 90% tih sredstava će utrošiti na naoružanje koje kupuju sami od sebe i na taj način još produže ovaj rat i još više ljudi u Ukrajini da izgine. Što se tiče samog fronta, to ste me zamolili ranije da kažem još par riječi vezano za tu temu, dakle na frontu je dalje aktualan pravac oko Časovog jara, trenutno nema govora o skorom zauzimanju ovog mjesta od ruskih snaga i dalje se vode teške borbe u prigradskim rejonima i komanda oružanih snaga Ukrajine je uplašena od mogućnosti da Rusi prijeđu kanal Sjeverski Donec-Donbas. Oružane snage Ukrajine imaju problema gotovo svim trenutnim aspektima logistike, osim sa udarnim dronovima, sa kojim ih NATO zemlje, odnosno zemlje koje su im saveznici, snabdijevaju baš obilato. Snabdijevanje vrše svojih jedinica čestično, imaju ozbiljne probleme. Dakle, da prebacuju tehniku ne kamionima, dakle, ne samo tehniku, nego municiju i druge potrepštine, prebacuju manjim pikapima, odnosno manjim automobilima, dok zato što Rusi arterijski kontrolišu sve pravce koji vode prema mjestu. Ruska armija, što se tiče drugih nekih pravaca, zauzela mjesto Rabotino u Zaporoškoj oblasti, što znači da ako uskoro zauzmu mjesto po imenu Staromajorskoje, a juče i danas su jeli ozbiljno napadali i jurišali na taj pravac, onda će napredovanje oružanih snaga Ukrajine iz one takozvane velike jesenje ofanzive biti potpuno neutralisano. I sad bi bilo logično da se u Kijevu povede ozbiljan društveni dijalog. Da li se ovako nešto može nastaviti dalje, odnosno po koju cijenu je dobijeno ništa. Ali tamo vlada strahovlada i istini za volju bilo koja zemlja u ratu ne dopušta takve rasprave. Osim što Ukrajina više nije zemlja, to je nekakva državno-pravna tvorevina priključena na zapadne aparate za održavanje života. Puls joj kontrolišu drugi, tako da je ona bez zapada živi mrtvac. Pomoć koju su Sjedinjene Američke Države dodijelile Ukrajini još nije počela se sliva na front i ruska vojska je u stabilnom momentumu, ali dalje sa laganim napredovanjima, što će reći da nema kolapsa fronta kojeg se pribojava Macron da bi uveo svoje vojne snage. I to je jedna od stvarno ozbiljnih stvari koju moram ja reći u ovom trenutku. Dakle, da su Rusi donijeli odluku da će vršiti manevre, odnosno obuku za upotrebu taktičkog nuklearnog naoružanja. Dakle, to je naoružanje od 5 do 55 kilotona kao odgovor diplomatsko-vojni na to što su prije svega Macron ili neki drugi evropski lideri počeli pričati o tome da će uvesti vojsku. Oni su uveli neke Francuze i ima ih dosta u regionu Slavjanska, međutim, po izjavama zarobljenih pripadnika oružanih snaga Ukrajine, oni su uglavnom u pozadini i trude se da sjede po podrumima, ne idu baš na prvu liniju, tako da nema baš neke velike koristi od njih. Kao što još od pravaca, znači moram ja da, čini mi se da sam ja jedini koji ipak to potencira, dakle Ukrajinci dalje tvrdoglavo pokušavaju da održe nekakav takav mostobran u mjestu Krinki koji se nalazi preko puta Hersona u Hersonskoj oblasti, dakle na ruskoj strani, na istočnoj obali Dnjepra, uz velike gubitke, uz veliki, da kažem, traćenje tehnike i tih malih čamaca kojim oni prebacuju ljude. Vidjet ćemo zašto to rade, vjerovatno pokušavajući da ipak zadrže neke veće ruske jedinice kako ih ne bi mogli upotrijebiti negdje drugo na frontu. A što se tiče onoga gdje je ruska predmoć, osim Lanceta o kojem smo govorili i koje je trebalo danas pokazati na vojnoj paradi, jer oni im rade jedan od najvećih poslova trenutno, dakle govorimo, kako bi Rusi rekli, baražirajućim boje pripasima ili oni kako to zove, leteća municija, jeli? Također, Rusi nastavljaju raketne udare po Ukrajini. Možemo reći da je to znak da se PVO, znači pojačavanje ovih udara i njihovo napredovanje, može da kaže da je zapravo potpuno istrošen PVO sistem ovakav kakav je u Ukrajini. Jedino sad ako ga ne osnaže ovim
najavama Izraela da će da se odrekne sistema Patriot i zamijeni ih svojim. Možda će, ne možda će, nego skoro sigurno će te stvari da završe u Ukrajini, ali ono što je bitno reći, još kao jedan kuriozitet i tim završavam, dakle da je juče uništen i 8. Abrams, da Ukrajinci govore da je taj tank previše težak za uslove ruskog blata, da se zaglavljuje, da su filteri postavljeni nisko, da se brzo napune blatom, tako da stane vam tank u sred borbe, morate izađete napolje da čistite filter, što znači smrt u ovakvom vrsti ratovanja gdje vas je dron već odavno uočio. Motor tog tenka je izrazito vreo, tako da je noću lak plijen za pri nadzoru termovizorima i samim tim poslije udarima artiljerije, što je danas standard za noćne operacije što se tiče ruske strane. I da kažem još, Rusi imaju i zapadni mediji počeli da pišu o tome kako Rusi imaju novu raketu H-101 koja ima dvije bojeve glave i da su počeli da ih primjenjuju sada u ovom slučaju. Potpuni razval, da kažem, energetskog sistema u Ukrajini je nešto u čemu Rusi teže, da li će se on skoro desiti ili ne, ali mi možemo vidjeti kakve posljedice bombardovanje elektroenergetskog sistema imalo na Srbiju, da se Srbija još dugo, dugo nije mogla oporaviti od toga. I također treba naglasiti da što se tiče uopšte generalno ovog rata, da Ukrajina sada ulazi u fazu gdje ona duguje pare Americi. Dakle, Amerikanci su im rekli da su im dužni 10 miliona, što je najava toga da će ova tranša pomoći vrlo, vrlo lako biti nešto što će teško će uslijediti sad neka nova. Očekuju se ozbiljni rezultati i mislim da će ukrajinsko rukovodstvo uskoro da posegne za nekakvim medijskim pobjedama, od kojih će biti napad na Krimski most skoro broj 1. Hvala Daniele mnogo na ovim informacijama i na uključenju. Daniel Simić govorio je za našu emisiju. Evo, počet ćemo od obeležavanja Dana pobjede nad fašizmom u Republici Srpskoj, a kasnije ćemo svakako pričati o situaciji na ukrajinskom frontu. Pa ja očekujem iz Banja Luke malo više tog pristupa i izvještaja, ali dobro, pratio sam danas ta dešavanja i šta se ja bojim. Danas je dan kada je, uzmite geografsku kartu, bio sam u tom ratu i bio sam u tom završnim pregovorima i sa američkom administracijom u to vrijeme i sa svima tada našim prijateljima. Pogledajte gdje se Banja Luka nalazi. Nekako nam i Banja Luka nekako na momente nekako predočavamo kao da je to negdje Lugansk. To je daleko je ta priča i drugačije smo mi to stvarali, tu Republiku Srpsku. Nismo mi nju stvarali sa Rusima. Mi smo nju, malo pre smo razmijenili, mi smo nju stvarali sa srpskim narodom, Srbijom, Jugoslavijom i tako ćemo je zaštititi. E sad, u toj ukupnoj, na današnji dan, u toj politici ukupnoj, kako treba je da vode, mi moramo unutar Evrope da tražimo, nije sva Evropa i nisu svi ljudi Evropi, imamo politike koje vri, Evropa vri, nisu svi kao što je ova Belborkov, el kako ova što je djed nacista i što je nikla iz neke priče bijesne. Nisu svi tako, nisu poredan, nisu, postoji emocija u Francuza, postoji u francuskoj vojsi, postoji nešto se javlja Macronu, pa ipak u tom drugom svjetskom ratu jedna francuska država koja je mnogo vijekova postojala, koja je demokratija mnogo čega, i kraljeva, i revolucija, i ovih demokratski, nazovimo, tih kretanja, sloboda, ona je bila uništena. Francuska država nije postojala, znači okupirana je bila. Izdali su Englezi ta priča, izmakli su se i onda dolazimo, imamo ko je tvorac moderne Francuske, pa De Gaulle je taj i Macron pripada toj degolističkoj, kako to vidim, koliko. Moramo to gledati, moramo svugdje. 95. godine nigdje nikog nismo imali. Srbija, Republika Srpska, nikog nismo imali. Tada Rusi nisu bili sa nama, uopšte. Tada je bio Jelcin, su bili, a kažemo nemoć. Evo, bili su nemoć, ali nisu bili s nama. Ta isti Kozirev. Ja su nemoćni, ali imali i pogrešnu politiku. Ali i pogrešnu politiku. Tada Kozirev je nas ubeđivo nešto drugo. On je udarao glavom u vrata kod Radovana. Ja sam ga izgurao, kaže Radovan, izbaci ga. A posle ga slavimo i imao je kada je digao ruku protiv usvajanja rezolucije. Ali to nije njegovo lično. To je Putin. Došao je Putin na vlast, pa je sprovodio tu politiku. Nije bio više Jelcin. I mi moramo, znači, kad uzmemo to neko vrijeme u kojem smo se izborili da dobijemo s lijeve strane državu, da smo imali pamet i malo više
obzira neke stvari, možda smo mogli krajinu da sačuvamo ili da se izborimo za nju, ili da prihvati neki plan, mada je taj plan podvala bio, on je bio samo sredstvo, mislim, pričaju, optužuju, što nije ovi naši neki izdajnici, što Milošević nije prihvatio, što nije taj... Ta Z4 je bio kao da mi večera sjedimo do sutra ujutru, jedna je priča, druga da, se, da i postoji... I nije cijela to krajina, ta ljudi misle je, da cijela krajina je bila Z4. Ova, i ljudi, da, i suština je bila, ajde zamaglimo, a operacija se već priprema, nije takva operacija se nije pripremala onaj dan, ona se pripremala 2 godine ta operacija da napadnu Republiku Srpsku Krajinu. Jer 1993. godine su već počeli zauzmati dole Karinsko more i tako sada to da se vratimo. Što je bitno sad ta, u Republici Srpskoj? Čujem retoriku jednu, retoriku žestoku naših političara i s druge strane bojim se da nisu dobro, apsolutno su procijenili psihologiju Dodika i tog našeg srpskog tog čoveka, koji jeste u pravu. A s druge strane, šta imamo proces? Čemu služi rezolucija? Rezolucija služi, kada je usvoje, bit će im osnova i pogrešno se ovaj, iako analizira mnogo što izražava, kaže napad na institucije Republike Srpske. Neće biti napad na institucije Republike Srpske. Biće napad na srpski narod. Znači, napaše tačno određene prostore, direktno će napast grad Predraga, zauzmo grad Mrković, napaše istočnu Bosnu, direktno... A dobro, da li je pogrešio ako rekao i napad na institucije? I planovi postoje. I oni mogu biti jako brzo ući brzo u realizaciju, da izazovu na neke postupke rukovodstva Republike Srpske i to im je dozvoljeno da to rade uz pomoć NATO snaga koji kreatori su engleski oficiri koji to trebaju da kreiraju i da bude nagrada. Jer su oni spremni da idu ponovo pod Moskvu. Oni su spremni u tome, oni su najbolji vazali, muslimani su najbolji vazali, svakako Hrvati će igrati kao da su na našoj strani, neće biti nikada na našoj strani, opet će gledati svoj interes u tom svemu i napravit će nam rat i ići će nam da nam izađu na Drinu, Blitzkrieg, da nam uzmu Prijedor pod cijenu. Zašto? Pod cijenu da naprave žestok zločin, da bi Amerikanci opravdali žestoki pogibi muslimana dole, koji su i za nju krivi dole, u Gazi i žestoko treba sada da zaplati jedan pravoslavni svijet, da se poremete odnosno u pravom svijetu. A šta je rješenje? A vidite šta je rješenje. Rješenje je jedno ovako. Pogledajte sad, vidite Vučića večeras. Vidite se Vuče juče. Ja znam šta je u njegovom žolcu, ja osjećam šta je taj čovjek. Znam ja njegovu temeljnu boju. Sad ovako da pričam. Ja imam pravo, nisam u politici. U general sam srpsko, imam pravo da pričam. Znači, ja znam njemu temeljnu boju. Znam ja koliko je ta srpska linija u njemu i šta on mora sve da guta šta mu je dobro, šta mu je loše i da tapše i meni je dovoljno da ga vidim večeras i kaže, okay, hvala, pomogli ste nam, ali ste ovako, ja sam ga sve razumio, uzmate nam Kosovo, hoćete nam otmete Kosovo, hoćete ovako, onako, ali mi tu u toj priči. Šta je? Politika. Znači, ljudi koji vode neki prostor moraju da imaju suptilniju politiku, da imaju jake svoje pravce šta hoće, a da malo vidljivo se vidi, a mnogo plastičnu priču u samoj plan. Ne, velika priča, izazivanje, velika priča, nećemo Bosnu, nećemo ovako, nećemo mnogo, što nećemo, idemo kao da smo spremni, sutra ujutru uđemo rat. A ja lično mislim da ti svi ti ljudi koje slušamo tamo, nisu oni spremni. Ja znam, i ono je rat 92. kad smo kretali, pa su političari mnogo, mnogo, mnogo pričali, da ne bi tada nas oficira, policijski, vojni, bio bi masakr s narodom. Ali ja sad bojim, tamo nema nas oficira vojni i policijski, tamo to ne postoji, mada oni imaju jednu drugu prednost. Imaju teritoriju, imaju prostor, imaju nešto što su uknjižili. I postoji nekad vrijeme kad to treba znati sačuvati onu fazu koju smo uknjižili, a to je Republika Srpska. Ako pređeš jedan korak pre, ako pođeš jedan korak prije vremena, da odradiš nešto. Jer ako se namjestiš, ovo su najteži uslovi, geopolitički uslovi za srpski narod. Zašto? Pa duboko smo u utrobi NATO pakta. Ja nisam shvatila da neko želi rat. Oni su samo rekli da se Dejtonski sporazum poštuje ili ne. Gdje mi griješimo? Kako mi griješimo? Znate, mi kažemo nećemo rat, hoćemo mirno da se odvojimo. Pa kako ćemo se mi mirno odvojiti? Mi moramo biti spremni na rat. Jer druga strana, mi uvijek samo naivni ljudi, budale, najemlje gledaju, ja ću se tako ponašati. A šta je taj drugi neko? Pa taj drugi ti priprema, najavljaju ti priprema da te napadne. I šta moraš da uradiš? Upravo na današnji dan. Na današnji dan moramo što više
približavati toj Evropi, reći koliko smo mi zajedno sa njima učestvovali. Koliko smo učestvovali u toj borbi? Borila se Evropa, borili su se ljudi, borili su se i italijanski partizani su se borili, ajde kažem, izašli su iz toga. Mi moramo svugdje hvatati svaku slamu. U Evropi moramo da hvatamo, da se držimo Grci koji su naši prijatelji. Mi nećemo nikad, ne trebamo se odreći. U ratu su nam Grci, njihov lobi u Americi nam je ključni bio da nam pomognu da dobijemo Republiku Srpsku. Jevrejski lobi je bio jedan isto tako ključan koji su nam pomogli u tom vremenu. Oni su imali svoje interese. Tada se bojali Turaka Grci, tada je visilo sukob između njih Turaka. Jevreji su imali sukob sa, kao što danas imaju sa tim muslimanskim, ekstremizmom i tim svijetom imali su i mi smo se tada uklopili. Amerikancima je odgovaralo, odnosno da ne daju muslimanima tu njihovu cjelovitu državu da, i da ostave ovo jedno stanje da mogu biti kontrolisani. Što je potpuno bilo u pravu toj policiji. Mi ne smijemo danas... Treba naći neki balans, je li tako? Mi stvar balansa. Mi moramo imati jedinstvo politike Srbije i Republike Srpske. Ali to nije jedinstvo kada dođe, kajde, Vučiću, pomozi me, gura me ovako. A mislite, ajde samo još to kratko, da možemo da idemo i na druge, ali mislite da ne postoji to jedinstvo? Nisam vas razumela. Ako možete... Znate kako ja pričam? Ono, da ga ne forsiramo. Ja sam bio sudionik, bio sam spona između Karadžića i Miloševića uvijek, kad pukuju... A ne, za danas vas pitam, ako postoji, da, danas... Sukovi su bili politički, odnosi paravno. Oni kažu danas, ok, zajedno smo. Ali ja hoću... Ti mislite da nisu? Ne. Nego? Ja hoću. Treba da riječnik bude isti. Vučićev i Dodikov. Razumite me što... Šta to znači Vučićev? U politici, u odnosu prema ambasadorom Americi, bilo svima, Francuskoj i tom svemu. Postoji nešto... Valja to sve progutati. Znate kako? U ratu nas bombarduju... NATO snage nas bombarduju, ja i šupam od vojske oni što se... To se zove diplomatski, da, odnosi. Ali ja sam spitala odnosi Republike Srpske i Srbije. Vidite, odnosi Republike Srpske moraju... Svi potezi Republike Srpske na međunarodnom planu i Srbije moraju biti apsolutno usaglašeni. Pa su usaglašeni? Ne mislim da su. Ne mislite, dobro. Ne mislim da su. Mislim da nekad ima iskaka, ja to vidim i ne mislim da su. A sad ulazimo, nekad se to moglo peglati. I peglalo se. A dobro, usaglašeno ne znači isto. Tako? Sad ulazimo u kritične momente. Znate, ulazimo u kritičan moment. Ne može Vučić izađe i kaže, danas Vučić izlazi i govori, kaže, saginje se njima, mislim, pozdravlja Evropu, hvala, ovako, onako. Bez obzira šta nam rade oko Kosova, jel? Izlazi i to kaže, tamo neko drugi kaže, vi ste ništa. Ne možemo. A što ste to tako shvatili? Mi imamo dobre odnose, da... Za ovaj govor Vučiće, rekli ste da... S kim imamo dobre odnose? Pa i sa zemljama Evropske unije i sa Ruskom federacijom. Vidite nešto, vidite, odlično, dobro ste rekli. Mi se zovemo da imamo dobre odnose. Šta nam rade te iste evropske zemlje? Je li to, je li idu da prime Kosovo, da prime Kosovo ovaj savjet? Je li rade to? Je li rade? Je li su nas igde sve podržavaju one koji uništavaju naš narod? Pa kaže, imamo. Zvanično u jednom dijelu, oficijalnom imamo, a u drugom stravično dozvoljavaju rastakanje srpskog naroda i srpske države. Pa hajde, vi sada ocijenite kakvi su to odnosi. Mislim, to su diplomatski odnosi koje... Ne, ali stvarno, diplomatski se mi se diplomatski ima uljudno ponašanje, prije svega Srbija ima uljudno ponašanje i pametno radi taj dio što se tiče tog odnosa. Pored svih šamara koji ih trpe, stravično tu trpe, znači kako mislite jednu državu ne prizna, neko dio teritorije Srbije, vi pričate o nepromenjivosti granica i teritoriju Srbije uzimate ni manje ni više da primate kao vrhunac dostignuća demokratije na nekom prostoru primate u Savjet Evrope. Šta znate koji je to šamar udara Srbije? Pa da ne pričamo, sve te zemlje evropske podržavaju rezoluciju, evo na današnji dan rezoluciju ovu o genocidu na Srebrenici i daju jednom srpskom narodu kojega je nestalo, koliko ga je nestalo. Pola nas je nestalo za dva svjetska rata gdje su u nas Nemci uništavali i u prvom i drugom svjetskom ratu pokretači Nemci toga i da mi možemo i da to politički, to mora neko da proguta. Ja ne mogu, ja kažem, meni je potpuno jasno, ministarka inostranih poslova, to ti je radio deda, radio ti je pradeda i ona bi bila još gora. Upamtite danas ovi feminizirani kada se dokopaju sredstava ubojiti 10 puta bi još gori bili nego njihovi preci.
Ajde malo da ubacimo gospodine Đelkoviće u priču. Da, hoćemo prvo da pogledamo kratko. I Srbija je obeležila dan pobjede, državna ceremonija polaganja venaca povodom dana pobjede održana u okviru kompleksa groblja oslobodilaca Beograda, a rezultatom ulicom prošao je i besmrtni puk. Svečana akademija je u 20 sati u Narodnom pozorištu. Bratstvo srpskog i ruskog naroda je u borbama skovano, ono je u zajedničkim bitkama kaljeno, krvlju naših predaka protkano i zato danas, bez obzira na čitav politički kontekst koji je složen, srpsko-rusko prijateljstvo i savezništvo niko ne može da ugasi i da prekine. Te spone traju vekovima, one su postojane, one su sve prisutne u kolektivnom pamćenju i srpskog i ruskog naroda i zato mi danas, odajući počast onima koji su izvojevali pobedu, pobedu kojom je zaustavljeno prolivanje krvi miliona, desetine miliona ljudi u čitavoj Evropi, šaljemo poruku da pamteći zajedničku prošlost nećemo dozvoliti da nam bilo ko uskrati pravo da gradimo i zajedničku budućnost. Republika Srbija nije želela da izloži sankcijama Rusku federaciju. Republika Srbija je odolela različitim spoljnopolitičkim izazovima i sasvim sigurno će ostati na tom principijelnom putu. Neka je slava našim precima koji su živote dali da bismo mi danas bili slobodni. Da, i ovo je taj balans, ako možemo da kažemo i da se nadovežemo na ovu priču od malo pre, da se Srbija ne odriče svog prijateljstva sa Ruskom federacijom, bez obzira i na taj politički kontekst i pritiske koji su sada već više nego očigledni. Pa dobro, nisu samo pritisci sa Zapada na naš odnos prema Ruskoj federaciji, tačnije rečeno na uvođenju sankcija. Iako mislim da je, što bi rekao naš narod, zub vremena potvrdio da je već skoro 2,5 godine mi imamo iste stavove koji su doneti na Savetu za nacionalnu bezbednost, kasnije i na svim organima Republike Srbije, oko principijelnih stavova vezano za ovaj sukob u Ukrajini. Da mi podržavamo teritorijalni integritet, osuđujemo napad na Ukrajinu, ali ne uvodimo sankcije Rusiji. Sve se svodi na ovo treće, a ova prve dve stvari su u stvari temelj međunarodnog prava i poštovanja povelje Ujedinjenih nacija. I to je suština politike Republike Srbije od prvog dana. I to je ono što je predsjednik Vučić inaugurisao i kad su govorili da će on za 2 mjeseca, čim prođu izbori, jer su tad bili izbori, da promeni svoju politiku. Evo, 2,5 godine je skoro, koliko to, 26 mjeseci, u stvari 30 mjeseci, ta ista politika opstaje. Ali kad kažem, nije samo prozivanje za neuvođenje sankcije Ruskoj federaciji, jer da budem iskren, i oni su više puta govorili da smo mi za sve rezolucije u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija glasali kada je reč o podršci teritorijalnom integritetu Ukrajine, nego nas prozivaju, kao što ste videli i ovih dana i prethodnih, nas prozivaju i za naš odnos prema Kini. Sad je naročito to u... Da, pa naročito ovih nekoliko dana dolaskom predsjednika Sija ovde, jedan veličanstven sastanak, skup, kako god hoćete, i veličanstven skup, u krajnjem slučaju ispred Palate Srbije, gdje su građani Srbije pozdravili predsjednika Sija, ali nas, videli ste u svim tim izjavama zapadnih političara, oni nas prozivaju zbog te prevelike saradnje sa Kinom, jer, a oni u stvari najviše ekonomski sarađuju. Znate, kad mi pogledamo našu robnu razmenu sa Kinom, mi se naravno hvalimo jer je ona podignuta 200 puta nego što je bilo pre 10 godina i da ne govorimo o investicijama koje su došle iz Kine za posljednje 10 godina, samo posljednje 3 godine strane direktne investicije su došle za 4,7 milijarde iz Kine, a oni dnevno 1,3 milijarda evra imaju robnu razmenu dnevno
sa Kinom, a da ne govorimo, čak imaju i deficit ogroman prema Kini, jer uvoze mnogo više, ali oni bi volili nama da zabrane da mi sarađujemo sa Kinom. Tako da nije, zašto sam pomenuo sad i Kinu i Rusiju paralelno, zato što ovde nije pitanje to da li mi ne uvodimo sankcije Rusije ili ne i da li sarađujemo sa Kinom, nego ovde je pitanje da oni hoće da mi budemo vazali, da se isto ponašamo kao što se sada Crna Gora ponaša. Ako treba se glasa za ovu rezoluciju, pa jako je protiv sobstvenih interesa i sobstvenog naroda, srpskog naroda, onda ima da se glasa. Kad treba da se pošalju dva vojnika na Kosovu protiv srpskog naroda u Kvoru, oni će da pošalju. Ako treba sutra da se šalje u Ukrajini i donese NATO odluku da se šalje, oni će poslati. E, to je ono što Srbija ne prihvata, to je ono što Srbija ima potpuno drugačiju, nezavisnu, samostalnu politiku. Hoćemo da sarađujemo sa svima, hoćemo u Evropskoj uniji, i ja mislim da je dobro da budemo u Evropskoj uniji da nas prime, ali isto tako i ni sutra ne želimo da budemo vazali. Mi hoćemo, poštujemo zajedničku politiku, ali ne želimo da budemo vazali Evropske unije, jer mislimo da je to jedan prostor u budućnosti, prostor mira i prosperiteta. U ostalom, znate, mi smo tu, nemoguće da budemo negde na drugom mostu, ne možemo da budemo provincije, ni Rusije, ni Kine, kada sve oko nas su i NATO zemlje i Evropska unija, ali mi hoćemo da sarađujemo tu. Prema tome, to je suština. Sad, gledajte, mi danas slavimo i 9. maj, to je dobro, besmrtni puk, slavit ćemo valjda i 15. maj, i tada je, što bi rekli, dan koji tretiramo kao dan oslobođenja tadašnje Jugoslavije, to je Srbije, i te datume mi trebamo da obeležavamo. Znate, ja sve vremeno znam, kad sam s jednim nekim Englezima razgovarao, znaš, o tome razvoju i tako dalje, i oni su mi rekli jednu rečenicu, bez obzira šta mi mislili o njima ovako privatno, oni su mi rekli, znate, vaš problem je što vi, kad se promeni vlast ili kad dođe do neke vaše revolucije, vi poništite sve prethodne spomenike pa pravite nove. A mi ne rušimo ni jedan prethodni spomenik, nego samo dodajemo. Tako smo mi, tačno i posle Drugog svjetskog rata, zaboravili spomenike iz Prvog svjetskog rata, pa smo onda posle srušili spomenike, ne mislim, najmanje smo mi to u Srbiji radili, ali smo i to u nekim sredinama radili, rušili spomenike iz Drugog svjetskog rata, a ovi koji su bili na strani nacista, oni su sve spomenike onih koji su ih oslobađali Drugog svjetskog rata srušili. To u Ukrajini je veoma vidljivo. Veoma vidljivo. Zato, znate, sećanje na tu borbu u Drugom svjetskom ratu je mnogo važno, naročito za nacije poput Srbije, poput Rusije, koja je imala ogroman broj žrtava za borbu za slobodu i nezavisnu politiku. I ta borba za slobodu i nezavisnu politiku je nešto što mislim da je i danas oslonac i osnova funkcionisanja i ovdašnje Srbije. I to je ono, ako mogu tako da kažem, što čuva naš integritet kao naroda da se borimo za slobodu i sve ostalo. Da li je retorika ovako ili onako, znate, samo jednu rečenicu na ovo. Ne treba mi da imamo, što bi rekli, slažu se granje i drva se slažu. Ljudi ne treba oko svega da se slažu, ali važno da imaju jedan kurs. A taj kurs jeste, kada je reč sada ovde konkretno i o Republici Srpskoj, pa kao što je i oko Kosova, a taj kurs je odbrana onoga na šta je utemeljena Republika Srpska, a to je Dejtonski sporazum, to je ravnopravnost tri naroda, to je, što bi rekli, jasno na šta je postojanje Bosne i Hercegovine. A postojanje Bosne i Hercegovine jeste na Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Nije Bosna i Hercegovina formirala Republiku Srpsku, pa ni federaciju, nego je Federacija i Republika Srpska formirali Bosnu i Hercegovini. I to mnogi u Bosni i Hercegovini, tačno rečeno, u ovoj federaciji zaboravljaju, pa okreću stvar, pa bi da se vrate na 90. ili 80. Ako mogu... Ajde, možete pa da malo još posle komentarišemo i stanje na ukrajinskom frontu, recite da. Lako ćemo to, evo. Već svi ga komentarišu. Pa to je tema emisije, da, da. Mi ćemo još, samo da malo pojasnimo. Evropska unija ima 13 zvezdica. Kad su pravili zastave Evropske unije, 13 zvezdica, bilo je kao osnova da je prave kao jednu hrišćansku, katoličku
jednu uniju i to je bio fundament. Poslije su dali neka druga tumačenja. E sad, ovo što spominju, kad je došla ova prije 20 godina, 2004. godina, kad su pridružili veliki broj zemalja, kad se postalo pitanje zastave, onda su Nemci izričiti bili da ne mogu da nema promjena broja zvezdica na zastavi. I šta to govori? Govori, je li to sutra u toj Evropskoj uniji postoji li jedan fundament zemalja, a postoji li ove druge što su došle? Ja lično smatram pa postoji, da postoji i druge i da postoje... Šta se pita Slovenija? I da se čak da postoje i ove treće. Našim, i da postoje treći. Mi smo ti treći. Što neće da nas... Neće da nam daju pravo jednako glasa. Neće da nam daju... Nismo mi za to sazreli. To je suštine. Šta su dali, šta su rekli onda ovi strategi Evropske unije? Dajte regijama ili nekim nazovi kvazi državama ili regijama da stavljaju ove zvezdice. Pa imamo, pogledajte zastavu Kosova. Vidite se slične zvezdice Evropske unije. Pogledajte zastavu Bosne. Vidite isto zvezdice. I, nažalost, pogledajte zastavu Vojvodine koji su žuti usvojili. Oficijalna zastava Vojvodine sa tri zvezdice, kao to je priča Evropske unije, kao Bačka, Srem i Banat, i tri zvezdice. Postoje analize i boja koje se koriste na zastavi. Zna se zašto su. Ja pričam zašto su. I ukinuli su. Ja ostavili smo kao tradicionalnu zastavu, a uveli smo zastavu. To je su putevi da će to biti sutra regije koje se priključivati iz zemlje Evropskoj uniji i to je protiv. To je, bojim se da oni ne čekaju da nam se to desi, znači da, ko što imaju planove da nas razbiju, pa i na Vojvodu, na Kosovo, pa da nas primaju po tome. Planove uvek ima jedna i druga strana. Ajde, ostalo nam još malo vremena. Evo, lako ćemo oko Ukrajine. Želim da vam kažem nekoliko stvari oko Ukrajine. Šta se dešava? Evo, gledamo uvodni džingl za narednu temu i pričat ćemo o tome. Odmah ću pustiti i zarobljenog vojnika Legije stranaca. Novi snimak je u pitanju koji se pojavio u francuskim medijima ovih dana. Apropo onoga o čemu smo već govorili, da li su francuski legionari prisutni na ukrajinskom frontu ili ne? Ja, Dmitrijenko Maksim Andrejević, vojnoslužajući francuskog inostranog legiona, u zvanju legionjer prvog klasa, оператор боевого дрона. Нахожусь в колонии на территории Российской Федерации. Осужден за что? Осужден за незаконное участие в вооруженном формировании. Вооруженное формирование какое было? Вооруженные силы Украины. Ты до сих пор являешься военнослужащим французского иностранного региона? Да, поскольку я не проходил увольнение. Я покинул воинскую часть вместе со своими боевыми товарищами. Командование части было в курсе, куда ты едешь? Было и не чинило препятствий. То есть поэтому тебя и не уволили? То есть группа военнослужащих французской армии едет принимать участие в боевых действиях против... Вооруженных сил Российской Федерации. Против вооруженных сил Российской Федерации, да? Командование части, зная об этом, вас не увольняет? Нет. Нет. То есть вы остаетесь при исполнении? При исполнении. Вы остаетесь при исполнении, вот, и, соответственно, ты там воюешь, получается, как... В составе интернационального легиона. Интернационального легиона, да? Как действующий военнослужащий? Действующий военнослужащий французской армии. Французской армии. Вот. Но Франция же не объявляла войну Российской Федерации. Франция официально не объявляла, но при этом является участником конфликта. Является участником конфликта. По факту того, что вы туда ездите. Да. У тебя это была первая группа, которая поехала в французского иностранного региона или нет? Нет, это была не первая группа. Да, сад имамо и званичные изъяви, иначе ispitivanje traje oko 9 minuta, mi smo odvojili prva 2 minuta, ali sasvim dovoljno da čujemo o tome da li se, do sad smo se pitali da li su francuski vojnici na frontu, da li su sve bliže, ko učestvuje,
vojnik Legije stranaca čak i kaže da je u regularnom sastavu. Pa dobro, nismo se baš mnogo pitali. Od početka, od prvog dana je bilo jasno da značajan broj pripadnika raznih vojski NATO zemalja učestvuje na strani Ukrajine u ovom sukobu, samo pod raznim formama. Ovo je pod zvaničnom formom, a inače, znate, to je forma u kojoj on formalno napusti američku vojsku, kanadsku vojsku. Sećate se onog prvog oficira, generala kanadske vojske. Koji su razrešeni, ali... Jes, formalno ostane, što bi rekli, odluka o napuštanju u fioci. Ako on nastradi ili uhapse, oni kažu pa on je napustio francusku vojsku, tamo je otišao kao pojedinac, kako bi država na neki način imala obrambeni mehanizam da kaže on je van vojske, ali jasno je bilo da je mnogo i Poljaka i Litvanaca. A sada drugačija situacija ako je dalje zvanična. A ovo je sada, ako mogu tako da kažem, zvanična elitna jedinica francuske vojske koja ratuje, njima je sve jedno gde će da ratuju, gde se upute, njima je to, što bi rekli, osnovni posao da se šetaju od Afrike, evo sada, do Ukrajine, i za mene to nije iznenađenje, zato što je Macron na onaj način to najavio. A druga stvar je, pazite, da budem iskren, ovo je reč o specijalcima, ako mogu tako da kažem, ali kad je reč o stručnim licima, upravljanjem ovih protivraketnih sistema i sličnih stvari, to je jasno od prvog dana da to su morali da budu pripadnici, što bi rekli, ajde da kažem, bivši pripadnici formalno, to zato bivši pripadnici onih zemalja koji su i poslali savremeno... To nedavni pripadnici. Da, jesu, nedavni. Pa mislim i sad su pripadnici, ali formalno u toj zemlji, u toj vojsci postoji papir gde on formalno napustio vojsku, a jasno je da, što bi rekli, ima i socijalno, i zdravstveno, i penzijono, i dalje kao pripadnik te vojske, sve dok se ne objavi da je nastradao, pa onda se to rešava na drugi način. Jasno je od prvog dana da ovaj sukob u Ukrajini nije samo rusko-ukrajinski sukob, nego sukob Rusije i NATO. Uostalom, da nije tako, ne bi bilo svih onih izjava u prvoj godini rata da, evo, do septembra, do oktobra, do novembra, ukrajinska vojska će doći do Krima, da će protirati Rusije. Ne bi bilo ono što sam na početku govorio, priča o tome da Rusiju treba podeliti na 4 ili na 52 teritorije, da treba Rusija da nestane kao u ovom obliku. I to nije novo, da vas kažem, da se podsjetimo mi. O tome je govorio Bežinski, o tome je govorila Orbajtova, sećate se njene rečenice, da nije pošteno da jedna zemlja ima toliko Sibir sa tolikim rudnim bogatstvom, sa toliko malo stanovnika, pola miliona stanovnika u celom Sibiru, sa tolikim rudnim bogatstvima, koliko ima u Sibiru, da to treba da pripada svim zemljama sveta, u stvari Americi, jel tako? Tako da nisu to nove. Ništa se ovde novo ne događa, samo je, mi kad vidimo rat i kad vidimo sukob, mi kažemo, iznenadilo nas. A kad pogledamo malo, što bi rekli, prethodne izjave i sve ono šta se prethodno događalo i kako se sve to pripremalo, onda je jasno da je samo pitanje trenutka kad će tako nešto doći. Ali samo moramo ovo ko Kozirjeva ili Jelcina da kažem, znate, da budem ja iskren, u mnogome je, znate, to je ono kada vi imate nesposobno rukovodstvo u jednom trenutku ili rukovodstvo koje poveruje Zapadu, a evo videli ste i da je Staljin malo pre kad je puštao ono izjavu, rekao ja njima ništa ne verujem na papiru jer njima ne može da verujete, ali ipak izgleda da sad je istina jer su poraženi, pa onda možemo verovati da su potpisali kapitulaciju. Znači, to je bilo i 45. Nije ništa novo da i danas ne verujemo njihovim obećanjima ili njihovim izjavama ili potpisanim papirima, ali Jelcin je očito ne samo da verovao, nego je podržavao tu američku politiku i odrekao se svog naroda, odrekao se 25 miliona Rusa van Rusije. Nije kao što je to Jugoslavija se raspala jer su Hrvatska izašla pa smo se mi borili da sačuvamo srpski narod, nego obrnuto, on je čak nas tada i Miloševića napadao, šta mi ima da branimo Srbe u Bosni ili Hrvatskoj, to oni treba da žive kako je on ostavio 23 miliona i je to ostavio Ruse i u Litvani, Litvi i Ukrajini i tako dalje. I onda je natovario na vrat, što bi rekli Putinu, da sada mora da se bori za
za interese Rusije, to je za interese ruskog naroda. Da, ali znate, ja... to je, hoću da kažem, znate, kada u istoriji se desi da vi imate pogrešno rukovodstvo jedne zemlje, a naročito takve jedne velike sile kao Rusija, onda ne trpi samo ta velika sila. Nažalost, najviše smo mi trpeli, ali trpeli su i drugi, a najviše Rusi trpeli tada, koji su van Rusije ostali, a i dan danas, ne mislim samo Ukrajini, mislim, da vas podsjetim samo da u te baltičke zemlje ni dan danas Rusi nemaju pravo da se izjašnjavaju ni kao Rusi, niti su državljani Litvanije, Litvije, Estonije, oni su tamo, što bi rekli, narod drugog reda. Narod drugog reda jeste bez prava da, na državljanstvo, bez prava na, na svoj jezik. Samo upozoravam da se, to je ono što je važno, da budem iskren, da kada se obraćamo i kad su izbori u nekoj zemlji, pa prema tome i u Srbiji, kad se obraćamo, da je važno da narodu upozorimo šta znači to, ej, samo ćemo da promenimo vlast, pa onda će biti sve dobro. Ne, neće. Mora da vodite računa o tome da birate ljude koji vole svoju zemlju, koji poštuju svoju zemlju, koji brinu interesima. Koji se bore za nacionalne interese. Svoje zemlje, i ne smete da razmišljate, kad se za tako nešto zalažete, ne smete da se da razmišljate o posledicama, da li će sutra zbog toga da vas napadne, istera, smeni i tako dalje, jer mora da ostanete časni pred ogledalom. I sam prošao to više puta. Jasno je, da, imamo takvu istoriju da nam je... Malo oko ove Ukrajine... Koliko može na odnos Francuske, evo tu kad smo kod rukovodstva, koliko to može da... Ko zna, mislim, način kako oni regrutuju, vidi se da je ovaj legionar sa ruskog govornog područja, to znači da je Ukrajina sa regrutuju. Odor, to se cilja. Može da bude i Rus. I oni funkcionišu tako, i ne zove se slučajno neke stranaca gde je određene dijelove, ima i te internacionalne brigade, nazovu i tako, i oni se upravo i regrutuju i pripremaju. I otprilike ta je brigada, ta njihova je napravljena u zadnji i obučavani su u zadnji par godina, kako je rat izbio. Otprilike to se može vidjeti po njima. I sad koliko su oni pravi legionari, koliko su to oni napravili, jesu li nisu, to je isto veliko, veliko pitanje. Imaju ti više nivoa. U svakom slučaju, tu legiju strana, što se tiče strana, se uzima se probi svijet. Ljudi koji nisu velike naobrazbe, ni vojne, ni generalno, već ljudi koji su dosta i su u sukobu sa zakonom ili nemaju nekog pravca drugog, pa idu u izazove te da se... To je za nova splačnička vojska. Što se tiče, inače, Ukrajine, ako možemo, što se tiče ovog ratišta, u koja faza došla? Čega se ja bojim ili ne bojim? Nemam ja više šta, filozofija ulaska rata. Ja sam, mislim, kod vas, gostom, kad sam govorio, kad je kretalo po operacija, kažem, to će izaći u stravičan rat. I pogledajte, ta filozofija rata, svaka rat ima svoju zakonitost. Ako ne bude imao neko treći ili neka snaga da zaustavi ovaj rat, a sad zamislite, s jedne strane Ukrajinci su nesretni proksi između, Rusi s druge strane su Amerikanci, Englezi, tako, trećeg nekog nema da zaustavi. Mi smo imali na ovim prostorom, pa neko je. Pa da li je bio pravedan, pa nije, pa mogo je, on ga je kreirao, mogo je da zaustavi taj rat među nama, jer su ga i kreirali. Pa bilo je pokušaj trećih strana u Istanbulu. Ma ne može, pa znate, treća strana mora biti, mora imati, nema, pukle su Ujedinjene nacije, znači nemamo to, što se tiče Ujedinjene nacije, Savjeta bezbednosti, to nemamo, to je srušeno još od bombardovanja Srbije. Oni su izgubili taj i legitimitet i legalitet i moralnu svu ukupnu priču i ne postoji. Znači, svijet je dosta ogoljen i idu obračun, idu, jer vojna snaga i ekonomija su apsolutno povezane. Znači, to su stvari koje služe jedna drugoj. Dokle je ovo stiglo? Vidite, imate više nivoa ratovanja. Znači, imate nivo ratovanja, streljački, pa kopljene snage, pa tenkovi, pa avioni, pa imate ovo, kako kažu Rusi, kosmičke, raketno, pa i onda zadnje snage sudnjog dana. I mi smo sada došli da imamo na tom prostoru sve snage aktivirane. Znate, ja kad sam kod vas, gostom, koji imam možda godinu dana, kada je samo bilo tri nivoa su bili u upotrebi. Sad imamo sve nivoje iz ovog zadnjeg sudnjeg dana, a iza njega se priprema. Rusi su ubacili te termobarične, to je novo oružje, i to je oružje sudnjeg dana, stravično oružje koje do duše ne ostavlja na širi prostor posljedice. Međutim, tamo gdje je dejstvo, oni sad uveli, prije su imali
te termobarične koje su imali nosače na 5 km, sad su to digli na 25 i mogu taktički da to upot... To je suštinska priča i to će... To je stravično. Mi smo nekad imali prije u razvoju te takozvane aerosolne bombe, to je kada pokupe taj kiseonik i kako je to strašno kad naiđete na taj prostor gdje ne postoji kiseonik, koji su posljedice. Znači imao sam priliku to da kroz neke vježbe da te doživljavamo kako to izgleda na prostor gdje nema kiseonika. To je gore nego kad uđete u prostor vatre gdje je 500 stepeni oko vas. I to je nešto što imamo stravično na frontu, što se sad pojavilo. I Rusi sada vode, šta rade oni? Rusi su sada aktivirali negdje za prostore za tri armije djelovanje. Oni djeluju do duše ne na strategijskom nivou da su krenuli sa armijama direktno, ali su na tri prostora krenuli na taktičkom, ne popuštaju ih i razbijaju ih na taktičkom nivou i šta će se desiti, veoma brzo puknuće front. I kad sam gledao i u našem tamo ratu, kad negdje pukne front, ne pukne front, a kad naiđete iza toga da su ostali bez municije, bez doživljenika, ne to. Već dođe kada se raspara takozvano, znači kad se prostor načne, izbije se taj prostor, kada više vojska, kad je izbijena, kad ne može praviti nove zaštite, nove rove koje su... Nove linije. Ukrajine. Šta to znači pukniti? Kao probiti front? Znači, kad probije se ta linija. Se probije, ali pukne, dužno pukne. I diže se sav, jer nema više linije, stabilne linije komandovanja i sav... I tog momenta, oni sad to doživljavaju, kad ispadaju iz tih linija, iz tih mažina, što bi rekli, ti utvrđeni, a s druge strane, Rusi ih sa ovom stravičnom artiljerijom poklapa i termobarašnim oružjem, to je panika tamo, samo što oni ne smiju, oni vrše presiju jednu stravičnu na te vojnike, znači iza taj vojnik, ako se vraća tamo mu je porodica, ubijaju mu porodicu ili čekaju njega, a na taj front je stravično, znači ko ide na taj, ići na takav front je stravično. I ne mislim da ćemo na tom frontu, sem ovi koje kakvi plaćani, kad ćemo nekakvi ozbiljniji struktura sa zapadnog, da će slati svoje vojnike neko na taj prostor, sigurno neće. Međutim, šta će se drugo desiti? Englezi su to najavili, bojim se da će Englezi dati Ukrajincima, već su im dali tu raketnu, rakete koje mogu da gađaju Moskvu. I sad je više pitanje šta će im dati, kakva će biti punjenja. Hoće li biti termobarična punjenja, oni imaju te bombe, da li će možda biti sutra nuklearno. Dokle će ovaj rat ići, gađaće se sa Ukrajine, sve sa prostora Ukrajine. Će se gađati, ali gađaće se Rusija. Da ne zaboravimo, oni su Rusi nekoliko rafinerija uništili. Oni Rusima već gađaju, već im uništavaju fabrike koje rade namjensku industriju i tako. Znači, već je to ozbiljan rat na ruskoj teritoriji i svakako da ti koji upravljaju sa tim, znači tački koji upravljaju sa tim raketnim sistemima su NATO pakt. S druge strane, ono što Rusi gledaju gdje će prvi okršaj krenuti, što su avioni, izviđački avioni, tačno faktički u odnosu šta je međunarodnog prostora 12 miga, oni su bukvalno iznad ruske teritorije i direktno navode rakete koje gađaju Ruse. I tu će najprije izbiti, najprije će doći do udara, će Rusi morati da obaraju te njihove avione koji direktno, znači, jer će lako s tim, znači, koji direktno navode taj napade na Rusiju. Mislim da su Rusi, prije 5 godina, 6 Rusi usvojili hipersonično oružje, usvojili su, ta su meni neke akademici njihovi rekli, sad smo sigurni, bezbedni, hipersonično oružje, usvojili su ovo kosmičko, taj S-500 koje su dobili, to je zagađanje satelita. Znači, ruske snage su dobile S-500. U svakom slučaju, da. U svakom slučaju su sada Rusi namislili za taj rat strateški svih nivoa. I ja se iskreno uzdam, opet moram se na Ameriku, uzdam se da će tamo izbori neke stvari, dolazak Trumpa, da on može taj rat zaustaviti i u to se uzdam. Da, stigli smo do kraja emisije. Ja se u Ameriku nikad ne uzem. Ne uze se. Pa dobro. Stigli smo, evo pričali smo o tome. Ko će, da, evo samo da odjavim emisiju, ko će dolaziti na front ili ne. Evo, pojavio se i snimak, to je, puštamo za kraj, pa ide i odjevna špica ruskog generala Surovikina, koji, kako se navodi, se nakon završene misije u Africi vraća u zonu borbenih dejstava u Ukrajini. Ja vam želim prijatno veče, gledamo taj snimak. Pa za nekoliko minuta počinje dnevnik. Vitajem s Bogom, svi odlično.